U opuštenom ambijentu modenskog letovališta Varguni u Egiptu razgovaramo sa našim proslavljenim vaterpolo trenerom Dejanom Jovovićem i njegovom ne manje uspešnom suprugom Majom Senicom, koja je takođe poznata po svom trenerskom poslu iz umetničkog plivanja. Ovaj sportski par je proveo više godina u Egiptu. Zanimalo nas je kako su se odlučili da svoje trenerske karijere nastave tamo i kakvi su njihovi utisci o Egiptu kao zemlji. Prilike na ovom prelepom mestu u Elguni, u ovom prelepom privatnom klubu, da napravim malu retrospektivu mog trenerskog puta koji traje evo već 35 godina. Sam sam se iznenadio da je već toliko vremena prošlo. Sami početci moji su vezani za Partizan, za jednu fenomenalnu školu koju sam imao prilike kao mlad trener da prođem uz mentorstvo Bate Odlića, učeći od Nikole Stamenića, radeći kao pomoćni trener Ratko Ljudiću dok je bio trener prve ekipe. Pomoćni trener sam bio Duletu Antunoviću, Ljubi Mečkiću, znači jedna plejada vrhunskih trenera od kojih sam učio u početku moje karijere. Jedan period moje trenerske škole u Partizanu sam proveo i sa najpoznatijim trenerom golmana u istoriji svetskog vaterpola, Miškom Stefanovićem. Da bi tamo negde početkom 90-ih počeo jednu obostranu, da kažem, saradnju sa Nenadom Manojlovićem od momenta kada je on preuzeo prvi tim Partizana, gde smo u periodu od skoro 10 godina nas dvojica držali tu školu Vaterpolo kluba Partizan i
trenirali prve timove, on do 96. ja od 96. do 2000. Interesantno je da, jako ovo nije moj prvi kontakt sa Egiptom, jer sam dolazio i kao mlad trener sa Partizanom nekih 90-ih u Kairo, dolazio sam sa turskom reprezentacijom tamo početkom 2000-ih i čak sam dolazio 2016. na neki, držao sam školu za vaterpolo trenera u Kairo mesec dana. Iskreno me je iznenadio poziv iz Kaira, iz Al Ahlija i ponuda za rad u klubu, u smislu da nisam imao razmišljanja da bi mogao jednog dana da radim u Egiptu i uopšte na neki način u Africi. Razmišljanja o tome da dođem da radim u Egipat su bila onako malo kontradiktorna. S jedne strane, to je zemlja gde vaterpolo nije na visokom nivou kao što je u evropskim zemljama ili u sredinama gde sam radio, a s druge strane je to i izazov jedan da može taj ceo nivo da se podigne jednim ozbiljnim pristupom. Tako da imao sam sreće i da sam došao u praktično najveće sportsko društvo, ne samo u Egiptu nego i u Africi, sportski klub Al Ahli iz Kaira, i bio deo te porodice. I moram da kažem da mi to puno znači kao iskustvo u mom profesionalnom životu. Vaterpolo u Egiptu se igra u velikim sportskim klubovima i to je deo porodice sportova koji se nalaze po tim klubovima, i na amaterskom je nivou, sigurno nije na profesionalnom nivou kao što je u Evropi, i oni na to tako i gledaju. To donosi određene, da kažemo, probleme u radu sa tim igračima, jer je to njihovo hobi zanimanje, znači nisu 100% posvećeni tome, nisu profesionalci, imaju svoje neke poslove ili studiraju kako ko u kom je životnom dobu. Tako da je dosta to izazovno uklopiti i s cele te priče napraviti jednu pozitivnu sliku. Ja lično mislim da sam uspeo da odredim jedan lep posao, da klubu koji je zadnjih 7-8 godina bio bez jednog trofeja u vaterpolu donesem u 2 godine 2 trofeja, 2 kupa Egipta. Ono na što sam još ponosniji je da smo uspeli da promenimo filozofiju njihovog pristupa radu sa decom i mladim igračima, tako da smo u ovoj poslednjoj godini tu zabeležili velike uspehe. Osvojili 5 prvih mesta na prvenstvu Egipta, što je u odnosu na prvu godinu kad smo imali samo 1 prvo mesto veliki pomak. I evidentno je da posle 3 godine i završetka saradnje sa Ahlijem im ostavljam jednu solidan sistem koji bi, nadam se, mogli da razvijaju dalje. Samo prihvatanje te ponude i početak rada u Ahliju je bio onako jedno putovanje u neizvestnost na neki način, jer moji neki utisci koje sam imao, pogotovo u Kairu iz tog prethodnog perioda, su bili o jednom haotičnom velikom megapolisu, i bilo je pitanje kako ćemo se kao porodica na neki način adaptirati životu Kaira. Vremenom, iskreno, meni se Kairo svideo. Ispostavilo se da je to jedan ogroman grad koji ti pruža sve. Znači, počeo od onih dnevnih stvari, da se negde popije kafa, da se prošeta, naravno kad nije mnogo vrućina, pa do toga da može i da se lepo večera negde na obali Nila, ili da se ode u neki od velikih tržnih centara u šoping. Tako da, kako je vreme prolazilo, ja lično sam se osjećao sve prijatnije i prijatnije. S druge strane, s obzirom da i Marija i ja imamo nemiran duh što se tiče boravka u jednom mestu, dosta smo u ove 3 godine putovali,
Iskoristili smo svaki slobodan dan da ili odemo na Crveno more ili odemo da malo istražimo unutrašnjost Egipta. Išli smo do Fayuma, obilazili smo u okolini Kaira sve što može da se, što treba da se, da se obiđe, i izuzetno, izuzetno puno vremena smo proveli na Crvenom moru, znači u potezu od, od praktično tamo Sueca, malo na Sinaju, pa dole do Hurgade i Marsala. Evo sada smo iskoristili priliku da dođemo i do El Gune, i ja lično sam blago rečeno oduševljen ovim mestom, i krivo mi je što i ranije nismo došli do El Gune. Način života u ovom mestu, da kažemo turističkom, ali je po meni ovo više jedno mesto za, za uživanje i za odmor, gde su ljudi potpuno opušteni, gde je jedan izuzetno, izuzetno spori ritam u odnosu, pogotovo u odnosu na Kairo i na, na onaj ogroman broj ljudi koji je tamo prisutan, je nešto što ti budi želju da ovde provedeš što više vremena. Ja se nadam da nam je ovo tek prvi dolazak u Gunu i da ćemo u budućnosti više vremena provoditi ovde. U 2018. godine, kada je Dejan dobio poziv da radi u Al Ahliju, naravno naveo je u svom CV-u da ima ženu i ćerku i da mu je žena trener u umetničkom plivanju. Kada su pogledali moj CV, dobili smo odmah ponudu, dobila sam i ja odmah ponudu da radim u istom klubu, u klubu Al Ahli. Pošto sam veoma dugo, 10 godina sam radila u Grčkoj, radila sam u Srbiji, radila sam sa reprezentacijama, klubovima raznim, u Turskoj sam bila selektor, i prihvatila sam ovo, jer nekako mi je bilo, kada sam videla sve te devojke, imaju drugačiju konstituciju, znači njihovo telo je drugačije od evropljanki s kojim sam ja radila. Vretenaste su, dugačke su, kao gazelice su, i onako su, dale su mi neki motiv, od ovog može nešto se napravi i onako da bude mnogo bolje i drugačije, na brži način. Svima je dozvoljeno da se bave umetničkim plivanjem i mogu da obuku kostim iz jednog dela i da, da pokriju glavu. Tako da je tu nema uopšte ograničenja da ženama, devojčicama, devojkama nije dozvoljeno. Kada sam došla u klub, u zadatak, cilj mi je bio da baš taj potencijal koji sam videla, a pošto Egipat jako retko izlazi na, možda nikad i na klinike, semirane, malo izlazi na takmičenja, kao afrička zemlja direktno, kao jedan od pet kontinenta ide na ove olimpijske igre. Želja mi je bila da tu, da im podignem nivo svih i tehnike i metode rada i koreografija. Kad sam došla, nisu imali osvojene medalje. Imali su samo u pionirskoj kategoriji jednu medaljicu u solu. Radili smo, zadatak mi je bio, pošto bez tehnike ne, bilo kom sportu nema ni uspeha, da im, da i trenerima, pošto sam ja dosta radila i sa trenerima, da im ostavim novi rad kako se radi tehnika umetničkog plivanja, pošto se mnogo promenilo u poslednjih
20 godina i dalje se menja. Sport je postao jako brži, dinamičniji. I uspela sam, srećna sam, pošto sam uspela da oni koji se bave umjetničkim plivanjem znaju koliko je teško napredovati 1, 2, 3 boda. Mi smo krenuli od X bodova, a za 3 godine sam ih podigla za 7 bodova, što je za mene jako veliki uspeh. I ono što mi je najpozitivnije u tome što su treneri prihvatili taj način rada. Devojke su izašle na međunarodno takmičenje iz Al Ahli kluba u reprezentaciju. Išle su sa reprezentacijom van zemlje i taj rad koje su one imale u našem klubu na međunarodnom takmičenju se pokazao da su se one iz jedne u drugu godinu od 5 do 8 bodova podigle, što je bio fantastičan uspeh. Što je novo i što se dugo čekalo, otvoren je najveći muzej u svetu. Tako da je to nešto što je fascinantno i što je s polja izgleda prelepo. Nas, onako, što je meni bilo jako bajkovito, su te feluka, to su grudići. To je nešto tako slatko što ide noću Nilom, može i preko dana, ali uveče je prelepo. Oni imaju te šarene njihove raznih svih boja, drečavih lampice. Voze vas, idete od početka do kraja Nila, voziti se jednim delom. I mnogo je lepo da taj sam osjećaj da ste na vodi i da onako okolo gledate sve građevine nove i stare Kaira je onako specijalan doživljaj. I ono što bi ja isto preporučila, mi kad smo došli, zove se Mini Egipat i stvarno može se jedno 3-4 sata nas je držala pažnja, jer vi brodićem pređete na to jedno ostrvo i to ostrvo izgleda kao Egipat iz starijih vremena. Možete da vidite, ne znam, šta su radili sa životinjama, kako su držali bebu, kako su pravili čak vino. Tako da je taj isto deo nam je meni je isto ostao u sećanju, jer je onako baš prikazao Kairo, Egipat, onako kakav jeste. Znači, uspeli su da pokažu pravi izgled.